Danas ćemo, ljudi moji, da probamo igricu koja je pobedila Stumble Guys u popularnosti na evropskom App Store-u, a to je The Fresh Heads Little Clickery. Znači, kao što vidite, Little Clickery igrica je zapravo na prvom mestu popularnosti, igricu koju najviše instaliraju i najviše igraju, a Stumble Guys je na drugom mestu. Tako da danas ćemo, ljudi moji, probati ovu igricu. Ja sam video reklamu za ovu igricu. Ovo mi je bukvalno kao marketinški trik da potrošite pare i da dobijete klikere. Mislim, što radim sa klikerima, brate, da ih pojedem. Vidjet ćemo kako ova igrica radi i... Da, nemam klikere kod sebe, ljudi moji, ne idem svaki dan u Lidl, tako da, okej, okay, evo ga, dobro, ovdje imamo kao neka pravila, da, dobro, ajde, idemo, pravila, ovako, izaberi svoj nickname, ovako, zvaću se Kings Jovan, eto, Kings Jovan, oh my god, dobro. Okej, okay, scan the QR codes to unlock your marbles in the game. Aha, to vam je ono kao da sa parama trošite, aha. Dobro, okej, okay, ne zanima me ništa, ne zanima me tutoriali, ovdje mogu da imam prijatelje. Ali ja nemam prijatelje. Ne znam kako dodam prijatelje, ako neko... Aha, ovdje kao dodate ID, e pa dobro, moj ID je ne znam koji, tako da nebitno. Htio sam da kažem da me dodate, ali ne znam koji mi je ID, nebitno. Okej, okay. Hajde, šta je ovo? Aha, ovo su te glave što kao trebate da kupite, trebate kao da potrošite 1700 dinara da bi dobili jednu kuglu, valjda. Ajde, idemo da vidimo ovako, story, tutorial. A ne, moj mi tutorial, mrzim da radim tutoriale. Dobro, hajde vidimo, zašto je ova igrica toliko popularna? Dobro, šta je bre ovo? Joj, to je ovakva igrica, trebate ovako da mrdate telefon, levo, desno, da bi trebali, trebam da ubacim, evo, ubacio sam ga u rupu. Eto, jesam, a ne, to nije ta rupa, to je ova rupa, ups. Evo, sad jesam, dobro, ok, skontao sam, joj, ovdje sad ima različiti kao tutoriala. Kao što trebate da uradite, ali dobro, skontao sam, brate, pa nije ova igrica teška, brate, ova igrica je napravljena za decu, kako može ovo da mi bude teško, razumeš, ono, ono, bukvalno, dobro, koliko ima tutoriala, jo, bože, dobro, ajde, idemo, mislim, ja ni ne čitam, ljudi, moji tutoriale, tako da, što se tiče toga, ništa, čekaj, ajde, ovako, i evo ga, to je bilo tako lako, ljudi moji, bukvalno. Ovaj, ljudi moji, znate šta, pišite mi u komentarima da li želite da odem u Lidl jednom i da bukvalno potrošim 1700 dinara i da dobijem klikere. Ne znam ni kako se dobija, znači znate kad sam zadnji put išao u Lidl. Zadnji put sam išao u Lidl pre 3 mjeseca, valjda, tako nešto. Tako da... Ono, bukvalno, ne znam zašto nisam išao u Lidl, zato što nekako mi je previše daleko, pa onda, ne znam. Okej, okay, eto, završio sam sve tutoriale, brate, super. Odlično, mogu sad da igram igricu normalno, ajde, molim vas, ajde, Sand King, ajde, idemo. Idemo da vidimo, okej, okay. A, ovo su kao leveli, morate da skupite 3 zvezdice. Dobro, ajde, idemo. Joj, vidite, imamo vreme, pa ovo je napeto, ljudi moji, nema zezanja s ovom igricom. Jedna zvezdica. A zašto sam dobio jednu zvezdicu? Izvinjavam se, molim te. Pazi, dobio sam, sad ćete vi da vidite, mamu li vam vašu, vi ćete meni jednu zvezdicu da date. Znate li vi ko sam ja, bre, vi ćete meni jednu zvezdicu da date, mrš bre. E, sad ću da završim ovu igricu, brate, znaš kako, evo ga. Okej, okay, evo, 11 sekundi mi je samo trebalo i sad sam dobio još jednu zvezdicu. Ne kontam, brate, zašto dobijem tako malo zvezdica? Dobro, ajde dalje, da vidimo šta dalje ima. Znači, tu su mini igrice, to sam skontao. Šta je ovo, neka raketa? Kako, šta je ovo? The first test claim. Eto, dobio sam nešto. Ne znam šta je to. Nešto sam dobio. Dobro, a ove likove mogu samo da otključam sa... ovim...
QR kodom. Mhm, dobro, ma nemam ti QR kod, trebam od nekog da ukradem QR kod. Šalim se, re. Dobro, da vidimo, znači, misija, a šta je ovo? Ovi novčići, šta mi rade novčići, brate? Šta mi rade novčići ako nešto ne mogu da radim s novčićima? Kontaš. Ovo su kao misije, čekaj, moram da dobijem 30 ovih, ljudi moji, moram da dobijem 30 zvezdica da bih otključao sljedeće levele. Je, brate, Lidl, pa šta je ovo, brate, ono, čoveče, sestro, pa jesi ti normalan, brate, pa šta je, bre, ovo? Ali postoje ovo u igrici kao retke kuove, retki klikeri ili ne postoje retki klikeri? Kako ja? A zašto sam sada dobio jednu zvezdicu? Ma znaš šta, ja ne kontam, brate, kako si ti igrala igrica. Ajmo sa sljedeći level, ajde, nebitno, ajde, idemo sa sljedeći level, ajde, ne kontam, kako dobijam jedan kliker ako sam taj jedan kliker već dobio? Zašto mi dajete jedan te isti kliker? Mislim, ono, ne kontam, ali dobro. Ajde, idemo ovde, ajde, dole, tako, bravo, ajde, tamo. Tamo, ajde, to, bravo, co, i opet sam dobio jednu zvezdicu. I vidite, meni nije jasno zašto ja dobijam jednu zvezdicu stalno. Zašto ne mogu da dobijem tri zvezdice, brate, ne kontam, mislim, sve, skupljam sve što ima na mapi i oni meni, brate, daju jednu zvezdicu, brate. Znači, nije fora, e sad neću da skupim ni jedan, evo, bukvalno, ni jedan neću da skupim i hoću da vidim šta ću sad, da li ću dobiti opet jednu zvezdicu, iako ništa nisam skupio, evo, samo sam prešao, evo. I vidite, opet sam dobio jednu zvezdicu. I ja ne kontam zašto, kako, po kojom logikom ja dobijam jednu zvezdicu, ne kontam. Don't put your head in the sand, face the maze and crown yourself as the sand king. Tip, beat the holes by finding a power up. Da, ovdje su sad neke ru... Upao sam opet u rupicu. Čekaj. Mamu ti tvoju prokletove rupetine više vidi. Mamu, vidi kolika rupa, brate, mogu da se izgubim u ovoj rupi. Pazi ovo, ne znam ko ovoliku rupu napravi, brate. Šta je, vidi ovo. Oh my god, čekaj. Lidl, čekaj, evo ga, mamu ti tvoju, brate, Lidl, šta je ovo, ništa, okej, mamu ti tvoju, sad sam nerv, ako sada ne pobedim, roknuću se, majke, vidi, aj, pa šta je, brate, ovo, zar ovo ni igrica za decu? Kako dete može ovo da pređe ako odrasla osoba ne može da pređe, samo odrasla osoba, ljudi moji, brate. Ako ja ne mogu da pređem, ovo niko ne može, vidi. Oh my god, čekaj, aj. Čekaj, ajde. Aman, brate, čekaj. Ajde. Eto ga. Prešao sam ga. Dobre. You have achieved a mission. Claim your reward in the mission overview. Rešio sam neku misiju. Hajde vidimo koju sam misiju rešio. Evo, drop down. Rešio sam misiju sa rupama. Juvi, rupe. Imamo 24 kugle ove, klikere. Dobro, ali ja ne kontam i dalje šta su ovi rankovi. This is your place in the global ranking. Earn as many stars as you can to reach the top. Znači kao moram da skupljam zvezdice, pa ne mogu da skupljam zvezdice kad mi, brate, ne dajete zvezdice. Evo ga, ajde sunce ti tvoje, ajde, evo ga. Dobro, okej, i opet jedna zvezdica, znači ja svo vrijeme dobijem jednu zvezdicu, dobro, smorio sam se. Da li ima još nešto u ovoj igrici? Imam 6 zvezda, ti si broj 1, 2, 4, 8, 5, ja sam neki broj, eto, neki broj, dobro, ovdje, ovo su kugle, dobro, a šta je ovo? Aha, nemam ni njega, nemam nikog. A zašto nemam nikog, brate, nije fair, zašto ja nemam nikog, zašto svi imaju jednog? Ej bože. Dobro, iskreno, smorio sam se. Znači, ne mogu više, brate, smorio sam se.
Znači, daj mi jednu zvezdicu svaki put. Pa, brate, znaš da ti ja ličim, brate. Mislim, ono, kontaž. Znači, ne znam. Pišite mi također da li ste igrali ovu igricu, da li igrate, da li vam je zabavna, da li imate klikere. I to je bilo to, ljudi, od mene. Mi se kao i uvek vidimo u sledećem videu. Ćao, čao!